Elsa, šta si to uradila? Ovo postaje nekontrolisano. Bilo je slučajno. Izvini, Ana. Ledena je. Znam gde treba da odemo. Led? Brže, Svene! Svene! Pomozite, molim vas. Moja kćerka. To je kralj. Trolovi! Hoću da čujem. Slatkiši, zadržat ću vas. Veličanstvo, rođena je takva ili je prokleta? Rođena. I sve je jače. Daj. Imate sreće što joj nije u srcu. Srce se ne menja baš lako. Ali glava može da se ubedi. Uradi šta moraš. Predlažem da uklonimo svu magiju, čak i sećanje na nju. Za svaki slučaj. Ali ne brinite, ostavit ću zabavu. Biće dobro. Zaboravit ću da imam moć. Tako je najbolje. Slušaj me, Elza. Tvoja moć će samo rasti. Ona u sebi nosi lepotu, ali i veliku opasnost. Moraš da naučiš da je obuzdaš. Strah će ti biti neprijatelj. Ne, zaštitit ćemo je. Naučit će da se obuzda, siguran sam. Do tada zatvorit ćemo kapije. Smanjit ćemo poslugu. Ograničit ćemo je dodir sa ljudima. Skrivat ćemo njenu moć od svih. Uključujući Anu.